Alo, dobro veče. Marijana ovde iz hotelske sobe broj 650. Tako je, Marijana. Htela sam da vas pitam, jel vi želite da vam se vraćaju ljudi u hotel? Pa dobro, čoveče, ako želite, zašto ste stavili ogledalo u kupatilo preko puta kade? Ako želite da vam se žene vraćaju u hotel, da vam se gošće vraćaju, ne smete imati ogledalo preko puta kade u hotelskoj sobi. Ja ne znam šta ste poludeli svi sa tom modom, sad u svakom hotelu ogledalo preko puta kade. Pa jel vi znate koliko su žene ranjive kad vide sebe u ogledalu u kupatilu? I kad vide sebe iz kade? Ja prvo nisam videla da postoji ogledalo, ja se okrećem, prvo sam se prepala. Ali nisam se prepala zato što sam mislila da neko tu stoji, nego sam se prepala kad sam videla sebe. A onda kad sam videla da... pa ne, ne, samo da vam kažem. Znači, vi ne smete, ja sam danas jako ranjiva i umorna, imala sam puno posla. I želela sam, sve što sam želela je da se u ovom hotelu odmorim. I evo šta me dočekalo, dočekalo me to da ulazim u kadu, sapunjam se i plačem i okrećem se prema ogledalu i imam šta da vidim. I ne, umjesto da sam se smirila, ja sam se još više rasplakala. Zašto to radite ženama? Dovoljno smo napaćene. Nemojte nam stavljati ogledala po kupatilima. I ako ga već stavljate, stavite ga nekako da bude oštećeno, zamagljeno, da se vidi bar samo glava ili kobajagi da je zapareno. Ne moram ja sve da vidim. Ja,